Od ponedeljka 11. maja lica koja traže zaposlenje mogu elektronskim putem da izvrše prvu prijavu na evidenciju, podnesu zahtev za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti, podnesu zahtev za izdavanje uverenja iz evidencije o nezaposlenosti i završe obuku put do uspešnog preduzetnika. Poslodavci imaju mogućnost da elektronskim putem dostave prijave potrebe za zapošljavanjem, podnesu zahteve za učešće u programima aktivne politike zapošljavanja, podnesu zahtev za izdavanje mišljenja na program rešavanja viška zaposlenih i podnesu zahtev za izdavanje dozvole za rad stranca. Svi tražioci zaposlenja kojima je zakazano redovno javljanje u zakonski predviđenim rokovima biće obavešteni od strane zaposlenih u nadležnim filijalama NSZ-a o narednom zakazanom terminu za javljanje elektronskim putem ili putem telefona. Neposredan prijem klijenata obavljaće se isključivo u situacijama kada ne postoji mogućnost podnošenja zahteva elektronskim putem i u oblastima rada gde je neposredna komunikacija neophodna i to uz obaveznu primjenu i poštovanje svih propisanih epidemioloških mera. Informacije o radu Nacionalne službe za zapošljavanje dostupne su na sajtu nsz.gov.rs.